Zamislite se kad jedna mala zemlja ima jedinstvenu zbirku, skulptura. A skulptura, to znamo iz istorije umjetnosti, je uvek ona krajnja nadgradnja. Ko je imao u Evropi skulpture? Slike su još imali, ne samo na dvorovima, crkvama i tako dalje. Skulptura, to je bilo rezervisano za hramove, crkve i najbogatije, za dvorove i kraj. Jel? Pa sad na planu krajnje nadgradnje, jedna mala zemlja ima nešto što nema ni jedna zemlja. Ja? Zemlja je čudesna. Ja? Zemlja ne samo što je embrionalni materijal, pa i umetnički, ja? Nego zemlja i pamti. Zemlja je kao živo biće. Sad ću ispustiti da mistifikujem, ali ne. Neverovatno kako zapamti. Ti sa zemljom možeš raditi što hoćeš. Ona je izuzetno plastična. Ja? I možeš joj činiti na izgled što god hoćeš, što god ti padne na pamet, međutim. Gdje god si preterao, gdje god si je na neki način silovao, gdje god si od nje tražio što njen karakter nije, ne da ti se osveti. Mislim, to je prosto neverovatno. I to u zadnjoj fazi sušenja kad više ne možeš ništa, kad je gotovo. Tako da s njom mora izuzetno oprezno, upravo obrnuto od onog što je masa sveta ubeđena. Kao, plastično pa sad mogu da radim što hoću. Ne može. Čak mislim da s njom mora opreznije nego sa kamenom, na primjer, sa nekim tvrdi materijal. Pa ja sam od onih klasičnih majmuna, jel? Čovjek obično hoće ono što mu nije ispred nosa, jel? Kad sam završio akademiju, naravno sam imao fiks ideju da treba praviti skulpture u kamenu, drvetu, tako, tim ozbiljnim materijalima, jel? Iako sam ovdje bio onako do grla u glini, jel? I onda naravno, no sreća, nije mi baš puno vremena trebalo shvatiti da to prosto nije normalno, jel? I vratio sam se svom prvobitnom materijalu, glini. Jako sam ponosan što sam Kikindžanin, to je opet klasika. To vjerojatno ide opet sa nekim ozbiljnijim godinama. Što si stariji, sve ti više onako znači rodno mesto. Znači, iz Kikinde sam
I ono što smo malo pre pominjali, da sam se relativno brzo vratio u glini kao u svom osnovnom materijalu, nije nikakvo čudo, jer bukvalno svi Kikindžani odrastu u tesnoj vezi sa glinom. Pomenut ću samo jednu igru kojom su se sva deca igrala i dan danas igraju, pretpostavljam. U Kikindi ta igra se zvala topanje. Kako je ona izgledala, napraviš jednu uslovnačanu šerpicu od gline i onda jako je važno da se tu dobro pljune i da se palcem zatvore sve eventualne pore, zato je tu to bitno, i onda se svom silinom to zvizne o pod. Naravno, pod treba da je ravan i dolazi do kompresije vazduha i glina eksplodira. To je, boga mi, jak prasak. Sve u svemu, ta glina je nešto što je svakom Kikindžanu jako normalno. I onda kad sam otišao na akademiju i počeo da radim u raznim materijalima, nisam bio svestan kako Kikinda, s obzirom da ima tu razvijenu industriju, Tozu Marković, koja je proizvodila crep, ciglu, međuspratne konstrukcije, pločice i tako dalje. Tako je ona, ta industrija je onako bogom data da se za vajare iskoristi. Prosto ta svest nije postojala. I ovo sam više puta ispričao, moralo se desi nešto da meni sine, da mi se upali lampica. Naime, na trećoj godini akademije sam tokom zimskog raspusta napravio neki par terakota. Dimenzije su bile ozbiljni galerijski formati, kako se to kaže, znači oko 50 cm. I to sam ja odneo na akademiju i onda je počelo onako opšte isčuđavanje, uduševljavanje, na moju žalost ne kvalitetom skulpture, nego dimenzijama njihovim. Pa gde si to pekao, pa kako je to moguće i tako dalje. I tu mi je dunulo, kliknulo, da bi to ta činjenica trebala biti iskorištena. Glina je za mene čudo, prosto, rekao malo pre, kao živo biće. Naime, i moja prva serija mojih skulptura, u stvari, je bila tako vođena, tako pravljena, gde mi je imperativno bitno bilo da svi vide kako ja puštam, dozvoljavam ili vodim, ili sam vođen, glinu, tako da njena suština, njen karakter bude bar podjednako prisutan uz ono što sam ja s njom hteo. Naime, šta sam radio, jako mi je bilo bitno da taj karakter gline bude vidljiv, pa sam uglavnom pravio, napravim određenu masu, određenu formu i onda ulazio na razne načine, atakovao ne preagresivno, na tu masu. Tako da je ne samo vidljiv bio postupak nastajanja gline, nego je jako vidljiva bila reakcija gline na moj dodir. Eto, to mi je nekako jako važno bilo. Čak negdje možda sam i pretjerivao, pa sam puštao više da ona radi, ne baš bukvalno šta ona hoće, nego što mi je bilo bitno da je držim pod kontrolom. Mislim da smo lepo sarađivali u tom periodu i ja sam jako zadovoljan tim periodom i tom serijom skulptura. Je li iz tog istog poriva i tvoja ženitba vajarko? Pa nisam siguran. Premda, možda i nije isključeno, da priznam da na tu temu iz tog ugla nisam razmišljao. Pa ne, ljubav je ljubav, to je čudo Božje, neobjašnjivo. Pa činjeli se da se i Mira, pošto smo se nakon studija oboje vratili u rodno mesto, bavi
skulpturom koristeći opet glinu. Ja, to je notorna činjenica i pravi zaista sjajne skulpture. Ona malo manje mazi tu glinu, malo više se, kad kažem, nameće materijalu, ne mislim ništa loše, nego prosto ima drugi pristup materijalu, što je naravno dobro. Ne bi valjalo da na dvoje pa da imamo identične stavove. I ko pobedi tu? Ti, ona, ima li tu neke mrtve trke? Pa ne. Kada god pristaneš da sebe, ili uspeš da sebe ubediš da si napravio dobar komad, to je, mislim, teško reći ko je tu zadovoljni, autor ili glina. Malo se šalim, ali skoro da mislim da je tako. Da. Pa jeste, pomenuo sam koliko godina već prohujalo, kako sam u ovom prostoru. Neopisivo je to zadovoljstvo, ali kada se okreneš pa vidiš šta su sve tvoje kolege iz cijelog svijeta napravile, to bogatstvo same zbirke je jedna priča, ali jako je bitna i činjenica da sam ja svake godine bio u prilici da sjajne umjetnike iz cijelog svijeta posmatram kako rade, kako misle u tom istom materijalu. Svi ovdje nakon svakog simpozijuma bivamo znatno obogaćeni. To nije fraza, to je prosto jedna notorna činjenica. I otuda je taj simpozijum tera jedna radost. Traje mjesec dana, verujte da skoro da nije bilo rastanaka bez suza. To je onako, deluje patetično možda, ali mnogi su svjesni, pošto umjetnik može oficijalno samo jedan puta izvinite se da učestvuje na simpozijumu, da više nikada neće biti u ovom prostoru. I onda je to koliko je ovaj prostor ispunjen prosto opipljivom radošću zbog uspješnog simpozijuma, zbog sjajnih skulptura, toliko je pred kraj onako počne da se ispunjava i nekom setom, tugom. Čudan je taj osjećaj. Zaista bi dugo trebalo da ređem zemlje, ali sa svih kontinenta. Onako iz najudeljenijih zemalja, sa dalekog istoka, kao što Japan, Koreja, Kina. Ali malo bliže, Indija, Bangladeš, Afrika, Evropa, sve evropske zemlje, jel? I tako dalje. Baš onako, kad god smo mogli, vodili smo računa da pozovemo umjetnike iz zemalja iz kojih do sada nismo imali. Naravno, uslov je da je umjetnik sjajan. Nije najvažnije da upišemo još jednu zemlju, nego ako se pogode oba ta uslova, sjajan umjetnik, a još nije ni bio, a nije bio nijedan VSE zemlje, onda on ima prednost u odnosu na druge vajare. Za najdalje nedelju dana se stvori jezik koji mi zovemo terra lingua u šali. Šta je to? To je mešavina svih mogućih jezika. To treba vidjeti kako to dobro funkcioniše. Mislim, to je nevjerojatno. Tu ima onako malo engleskog, malo italijanskog, malo francuskog. Nema materne jezika. Zavisi od toga iz kojih zemalja su stigli umjetnici. I taj neki nemušti, novostvoreni jezik samo za taj simpozijum, jer se menja, kako se menjaju učesnici i zemlje iz kojih su došli, jako dobro funkcioniše. Stvori se neka vrsta, ajde, uslovno bratstva. Mi međusobno sebe, pritom, kako kažem mi, mislim na učesnike tere, zovemo teraroristi. To je bilo onako u ono vreme, ratno vreme, pa onda smo volili kako to zvuči. Neki koji ne nisu dobro čuli su to razumevali malo drugčije, jel, pa smo se malo zafrkavili na tu temu. No sve samo, znači Tera je za sve ove godine stvorila jedno bratstvo terrorista, jel,
koji su ovde jako uspešno mislili u glini. Likovni problemi su likovni problemi, likovna pismenost je likovna pismenost. No, s druge strane, naravno da, kako kod koga, ali u određenom procentu, utiče ono što se zove kultura jednog naroda. Prosto ne može to da ostane bez ikakvog odjeka. Rekao sam ne može, može, ali nije ni retko da se to negde oseti. Neki čak i svesno to rade, oslanjaju svoju neku likovnu poetiku o nešto što je kulturno nasljeđe. Da ne kažem da ubacuju nešto što se može podvesti pod folklor, ali ne u pežerotnom smislu. Tako da ako se to dogodne, to na prvu loptu vidljivo. Ali kada su u pitanju umjetnici koji su radili ovdje na Teri, retko kad se to ovdje događalo. Prosto, u pitanju je jedan svetski problem koji umetnici na celoj planeti slično rešavaju. Ta osnovna svojstva određenog materijala, u ovom slučaju glina, limitira stvar. Ponavljam, ako neće silovati materijal. I to je ta neka opšta prepoznatljivost u smislu šta je uspela skulptura, šta nije. Ako umetnik oseti suštinu materijala, ako je u jasnom dosluhu sa njim, skoro da ne može da se otme i da ne bude dobra skulptura. To je ta neka zajednička, jako vidljiva linija. Ova Tera postaje jedna vrsta metafizičke Tere, odnosno zemlje. Da, da. Zemlja u smislu države, ajde. Pa da, moglo bi se reći, pošto imamo svoj jezik. Fali vam šta još? Vam fali himna, teritoriju imate. Da, da, da. Fali vam himna i grb, verovatno imate. Zastavu imamo, da, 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 pa da. Da, pa imamo teritoriju koja je opasana zidom, uskoro ćemo i u Kasan imati jedan deo, pa dovoljno, čak za dve države, pošto nisu te teritorije spojene. 8 godina trajalo ubeđivanje ljudi koji su vodili grad. Naravno, oni su se smenjivali, ali prosto naša želja da opština kupi kasarnu sa smenom vlasti se nije menjala. Kada je kriza, kada ima puno, nažalost, i gladnih, onda prvo što ljudima padne na pamet, ako treba negdje zakinuti, prvo se u kulturi zakine, što je nevjerovatno. Jer nije fraza. Upravo bi morala biti obrnuta. Upravo kada je najteže, ne smeš se lišiti kulture. Jer ako i to izgubiš, tek onda je gotovo. Onda je zaista gotovo. Pa, eto, prosto su u jednom momentu prihvatili moje ubeđivanje i moje argumente, a argumenti su bili sljedeći. Upravo to, da kultura, prosto ne možeš kulturu zamijeniti ničim. Da je kultura imperativ unutar svakog naroda i da je u pitanju ipak relativno mala svota novca i da ćemo za tu relativno malu svotu novca dobiti nemerljivo mnogo. Šta ćemo dobiti? Kupovinom kasarne se otvorila mogućnost da konačno u Kikindi osvane, a nadam se će to dogodine biti, muzej Ter. Toliko puta pominjan, očekivan muzej Ter. Zašto? Iako na simpozijumu nastaju skulpture za plener, ipak neke skulpture po svojim formama nisu za otvoren prostor. A
uz rad na velikim formatima, svi umetnici rade i takozvane galerijske formate. Oni prosto nisu za, ne mogu istrpe konkurenciju plenera. Moraju biti izloženi u zatvorenom prostoru. Sve o sve. Taj muzej je postao imperativa, jer mnogi ljudi koji su dolazili sa strane u prvom kontaktu su morali da pomisle kako mi nismo dovoljno svesni šta imamo. I da zato što nismo svesni šta imamo, jer smo eto primitivni, tretiramo to blago tako kako tretiramo. Naravno da to nije bilo tačno. Prosto je trebalo da prođe dosta vremena da se shvati da je krajnje vreme da napravimo taj muzej i da određen broj skulptura na jedan uobičajen, uljuđen način prezentujemo i nama i svetu. U Vuterinoj zbirci je preko 1000 skulptura. Šta je tu sad, zašto je taj muzej tako važan? Tera jeste jedinstvena svetska zbirka. To je tako kada su u pitanju savremena skulptura. Svi znamo za 5000 vojnika u Kini i tako dalje. Ali kada je u pitanju savremena skulptura, ne postoji ovakva zbirka. Zašto ne postoji? Zato što ni u jednoj zemlji, a nakon 34 godine trajanja Tere, se još nije dogodilo nešto slično. Znači, nigde se ne stvaraju, nigde ne postoji punkt, osim Kikinde, gde svake godine, znači u kontinuitetu, određen broj vajara napravi velike terakote. Odmah nakon otvaranja muzeja nameravamo da otvorimo i koleđ ili akademiju Tera. S tim što naša ideja je da makar u početku ne upisujemo prvu godinu. Znači, da ne upisujemo osnovni studij, zato što to Srbiji svakako ne treba. Mislim da imamo trenutno 5 akademija. Teško to i nabrojati koliko ih ima. Mislim da je to potpuno nepotrebno. Nego ideja nam je da ponudimo tržištu visokog obrazovanja nešto što će opet biti jedinstveno. I to jedinstveno opet u svjetskim razmjerama. Kako je Tera jedinstven simpozijum, tako je i jedinstveno znanje koje je akumulirano ovdje. Nama prosto nijedan fakultet na planeti ne može konkurisati, jer jednostavno ne znaju to što smo mi spoznali ovdje. Ideja nam je da otvorimo mogućnost svim umetnicima iz cijelog svijeta koji su završili akademiju bilo gde na planeti, a požele da nešto ozbiljnije nauče na temu pravljenja velikih terakota, da prosto dođu ovdje da završi ili neki kurs, to ćemo još osmisliti, kakav, ili da upišu master ili doktorate na pomenutu temu. Preko 70% učesnika simpozijuma Tera su profesori na akademijama po celom svijetu. Mnogi od njih će, to pouzdano znam, veoma rado dolaziti da predaje, da usput napravi još jednu veliku terakotu i tako da. Tako da, Tera prosto ima sve razvijeno, samo je pitanje da se, kad će biti to uvezano i kad će to startiti. Naša krajnja fiks ideja, za sad je fiks ideja, je da budemo ekonomski nezavisni, znači samo održivi. Eto tako, to onako sad ukratko sam ispričao koje su to linije razvoja Tere i kako ćemo mi jednog lepog dana, nadam se relativno brzo, postati ekonomski nezavisni, što je jako, jako, jako važno. Jer ta svako neprekidna jurnjava za novcem, ne bi li se simpozijum održao, jel? Prosto nije uvijek prijatno, a i da je prijatno i da novca ima daleko više nego što ga ima, a nažalost nema ga, osjećaj nezavisnosti je jako zavodljiv i lep. Ja sam bio u jednom momentu prekinuo maltene da radim potpuno, pa sam se pre godinu, dve dana, onako polako počeo vraćati. Sad polako već, to polako postaje malo manje polako. Pripremam sad materijal za jednu samostalnu izložbu koja treba do godine se dogodi
u izložbenim prostorima Muzeja savremene umetnosti Vojvodine, u Novom Sadu. To me prosto, taj termin me prosto primorava, hoćeš, nećeš, moraš, šalim se. Naravno da to uz veliko zadovoljstvo radim. I znam da će ovo sad što ću izgovoriti jako ličiti na ono da se pravdam, ali zaista sve ovo što radim iziskuje jako, jako, jako puno vremena, jer tera i galerija, jel, u njoj su tekuće izložbe. Zbilj ima zahteva velike jedan i konstantni angažman, ali daleko je to od toga da ja nisam uvek mogao da izdvojim dovoljno vremena da se posvetim sopstvenoj skulpturi. U pitanju je sigurno bila i neka inertnost koju ja ne mogu da objasnim. I jako sam radostan što sam izašao iz tog perioda i što sam opet sebi dokazao ono što sam malo pre rekao. Još kako se sve može stići. Naravno sam jako ponosan na činjenicu da sam dobio tu nagradu Save Šumanovića. I upravo me ta nagrada obavezuje da napravim tu samostalnu izložbu. To je sad kao i uvek sve uvezano. Sad hoćeš, nećeš, moraš, da. Naravno da mi je zadovoljstvo što je tako. Zamislite kad jedna mala zemlja ima jedinstvenu zbirku, skulptura. A skulptura, to znamo iz istorije umetnosti, je uvek ona krajnja nadgradnja. Ko je imao u Evropi skulpture? Slike su još imali. Ne samo na dvorovima, crkvama i tako dalje. Skulptura, to je bilo rezervisano za hramove, crkve i najbogatije, za dvorove i kraj. Jel? Pa sad na planu krajnje nadgradnje jedna mala zemlja ima nešto što nema ni jedna zemlja. Da?